Kako funkcioniše, prvo da ti pitam, naš klub američkog futbola? Pa trenutno u Pirotu ide nekako, ali ne baš, pošto nismo baš toliko poznati, a i roditelji ne odobravaju toliko da se baje ovim sportom. Više su za one tradicionalne sporte. Da, više su za futbol, košarku. Da li u neko dogledno vreme možda čak učestvujemo u nekoj ligi? Da li postoji liga u Srbiji uopšte? Postoji, ali nadamo se, evo, mališani da će da uspije. Ovog puta Božićna škola, koliko ima polaznika ovde sad? Pa polaznika imamo troje. I kako, šta može za ovih desetak dana da se nauči o ovom sportu? Pa neke osnovne stvari na početku, a onda na neki viši nivo. Dobro, pravila su malo komplikovana. A nisu. Ovako da se objasne, jesu komplikovana, ali kroz igru se shvata lako. Da li misliš da će ova trojica dečaka koji nastaviti da se bave ovim sportom i dalje? Pa ja se nadam. Pa nikako, jer roditelji gledaju NFL, gledaju odrasle, a to su ljudi koji kreću od malih nogu, znači da treniraju s opremom, i onda to je kod njih sasvim normalno, dok kod nas je to nezamislivo. Da. Jel imate vi svu potrebnu opremu koja vam je neophodna na treningu? Naravno, imamo sve.